svaka druga žena u Srbiji trpi neku vrstu psihičkog nasilja, a svaka treća fizičkog. On je njoj ovako učinu, tako se ovako prerezao. Sve arterije je prerezao. On je bio kasapin. On je znao kako to odradi. U poslednjih 6 godina u porodičnom nasilju ubijeno je 210 žena. I ono, odjednom počela sam plamen ono, ja se šokirala. Novembra prošle godine Srbija je dobila zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Niti to mene zabole, ali sam osetila, sam recimo da se onako malo gubim, neka magla pred oči i ja sam mislila, ja znam da je on pucao u mene. Država je promenila zakon. Može li zakon da promeni nasilnika? Ako je neko spreman da svoju porođenu ženu, koja je pre 7 dana izašla iz porodilišta, udara pesnicama u glavu, da li je to potrebno, da li je potreban tu bilo kakav komentar? Pre nego što je ubio svoju ženu, spakovao je stvari za zatvor u torbu i izneo je ispred kuće. Njene pesme su uvek bile muke moje, niko ne zna. Nosim tu u okove. Mili brate, evo familije moje, evo roda moga. Sve su bile neke pesme. I na dan njene sahrane. I otpeva na pesmu, uz njim kovčak, muke moje niko ne zna. Muke moje niko ne zna, niti kome pričam ja. Oliverinu majku zaklao je Oliverin otac na porodičnoj slavi. Majka je uvek brinula nama i čuvala je, radila i čuvala nas. On je bio alkoholičar, uvek je pio. Povarši samo išao, nikad nije kupio ni hleba, niti brinuo za kuću, niti bilo šta ga zanimalo. Često majku tuko. Tuko si povaroši, išao često po zatvore. Sve je bilo nasilničko ponašanje, tučita. To, ali majka uvek nas čuvala i uvek često ga napuštala, ostavljala. Išla kod brata u Potočac, uvek vodila i nas. Pokupi nas, odemo tamo, prebacimo se tamo u školu. Pa se vratimo opet u Varvarin. Od 6. razreda, brat više nije mogao, brat je bio mnogo drugačiji. Nije mogao to da podnese, ostao je kod ujaka. Pakao je bio njen život. Pakao. A sad, sama ta pakova trpela. I nađe da je za kolje. Eto tako. Sećam se ispred stare kuće, kad je tukao, majka nije imala, bila je sva plava, znači sva naduvena, pale u nesvest. Posle toga je uzeo da je tuče, da je osvesti. Odveo je kod doktora, rekla je da pala sa bicikle. Dešavalo se isto da je udario, da je svakodnevno. Jednostavno je probudio poklon noća iz kreveta da ustane. Naredio je da se obuče, ona se obuče, izađe, iskaže, izađe na put, ona izađe. A šta vam kaže kad dođe? Pa ništa kaže. Jure, bio je ona, rekla, mora da imamo već, to mi je tad rekla. On rekao, ajde, kaže, poslije te bijem opet. A ona posle pobegla kod mene. Oko 1:30, tako je bilo jutro. Poposle, preko zime, to je zima bila, sneg. I življavo se jednostavno. Dovodio je, imao je više švalerke koje je dovodio da žive zajedno u kući. Majka spava sa nama, on spava sa drugom ženom u drugu sobu. Odvede majku i švalerku i nas u Potočac kod ujaka na slavu.
majka mora da kaže da je to njegova sestra iz Smedereva. Olivera je, kako kaže, od jednog nasilnika pobegla u zagrljaj drugom. Čovek kome je rodila sina i ćerku bio je priča alkoholičar, koji ju je maltretirao. Za razliku od njene majke, ona se razvela, ali nažalost bila i primorana da se sa decom vrati u porodičnu kuću. Tog dana je došao isto pijan, seo je da jede u dnevnu sobu. Majka sedela na fotelju. On je ustao i počeo da je tuče na fotelju. I uzeo kako je, sekao je neku slaninu na sto. Uzeo kako brisao ruke. On je njoj tu krpu, zabacio je glavi, krpu je gura u usta. Snežana i Andrija su ležali na krevet. Snežana je ripila i počela da plače, deda bolje bi mene nego babu. Ja sam između stala da ih razdvajam, on je preko mene Snežanu počeo pesnicama da udara u glavu. Andrija je bio još manji, on je počeo odmah da plače, da vrišti. On je tim nožem što je sekao tu slaninu, ovako udario i tu ga presekao preko ruke. Tad smo odmah pobegli u komšiluk, izašli. On se isto kao i obično, njega ništa to ne potriše, legao je, zaspao je. To bilo je, mislim, 2013. godine. Tad je mene bio isekao s nož, a babu je uvatio za kosu, ne bio je krpu usta. I sestru bi udario s pesnicom. Tada su ga prijavili policiji, ali to čini brat koji živi i radi u Austriji. Ako ćeš nam ispričati tu situaciju, čini mi se 2013. kad si ti bila u supu, kad treba da svedočiš protiv dede, da nisi mogla? Nisam mogla, zato što mi je bilo žao, onako tužan. Sam došao sa advokata, punim oči sa suze, napolje izađem, ja pušim cigaru na jednu stranu, terasu na drugu, nit priča sa mnom, a gledam me, punim oči sa suze i tako. Nisam mogla. To je bilo posle toga i tebe tukala? Posle toga sam. I šta je rekla kad si otešla tamo, zašto nisi mogla? Šta je prelomila, ti njega nisi mogla da tužiš? Pa ne znam, bilo mi ga žao mnogo, ne znam. Nikome od članova porodice nije bilo prijatno, ali slučaj nasilja stiže do suda. Otišli smo na suđenje, ali kod sudije lekarska dokumentacija nije postojala. Ali majka imala fotokopije sve i čuvala kod sebe. I ponela i dala. Dobili smo posle toga da je tokom istrage utvrđeno da je Pavlović Nebojša u svesnom stanju sve to učinio. Jako je negirao da je sve to uradio i da je sve to učinio. Mislim da je bio 5. decembar. Kad smo imali suđenje da damo izjave šta se desilo kad je zaklao majku, ja sam dobila dva poziva. Svi su dobili jedan, ja dva. I brat mi kaže, pa pogledaj, kaže, mi smo na prvi, ti imaš i na treći. Oni su tog dana, kad je majka zaklana, oni su tog dana, posle dve godine, podigli optužnicu da od 2013. šta se desilo. Dve godine im trebalo u Kruševac da podignu optužnicu. Umeđu vremenu, sin majici pravi novu kuću kako bi konačno razdvojio nju i oca. Više puta smo joj pričali da zaključava vrata, da čujemo po varoši šta priča, da će da je zakolj. Njene reči su bile uvek, Bože, sinu, šta je vam? On to može samo jednom da uradi i nikad više. Ona se nije plašila ni da je ubijen ni ništa, ali svega se vidi da ona njega mnogo vole. Pokojna Milica i Olivera pripremale su porodičnu slavu, Đurđic. Spremili smo se da krenemo na slavu i Andrija se isprljao. U centar u Varoš se igra, u park, isprljao se i vratila sam ga da ide da se presvuče i da pođe. Otac na slavu nikada ranije nije dolazio. Dolazi deda na vrata, nikad nije ušao na slavu i tad je ušao i prvo gledao svi nas, ko gde sedi, šta radi, verovatno to. Oči mu bile sve bele. Ali nismo se nadali da će nešto da uradi. Posle je krenuo ka frižideru,
ali baba je otišla u kuhinju da podgreje sarmu. U tom trenutku vidimo ga kako vadi od pozadi žut nož. I mi dok smo se iskočili, on već to završio, i baba se uhvatila za kuhinju. I kao rekla sam, ubodem. I držala se neki minut i posle pala na pod. Tog momenta sam videla dve patrole koje su prema selu Varvarinu rotacijom krenule. Kad čujem nešto da se desilo u selu Varvarinu ili hitnu pomoć, odmah sam zvala majku. Pozovem na fiksni, znači ne zna, žena mi se javila i rekla, majka požuri dedu u bobabu. Kad sam stigla, majka ležala tu, sva u krvi. I ovo, ona je već pala. Tu je bila krv veliki, ovo sve. Njega su već, u putu smo se razmimo išli, policija ga odvela. Hitna pomoć nije bila. Nisu imali hitnu pomoć ni vozača u domu zdravlja. Spakovali smo majku u jednog pikapa. Odvezli u ambulantu. Ali nije bilo u njih. On je njoj ovako, tako se ovako prerezao. Sve arterije je prerezao. I obdukcijom je utvrđeno da bilo koji, da je bila pred hirurzima, ne bi mogo niko da je spasi. On je bio kasapin. Nju nije znao kako to da radi. Nebojša je zasekao arteriju 17 cm, tako da Milici nije bilo spasa. Najverovatnije te arterije kako su popucale, tu je bio krv dosta i ovde su bile nekoliko kapi samo, jer ona valjda samo je tako se naslonila. Posle malog izvesnog vremena od tatle je pala ovde direktno. Tu je ležala, tu je glava bila, tu je bila sva u krvi. Rodbina priča da je nakon krvavog pira ponavljao kako je uradio dobar posao. Mesec dana od ubistva koje je počinio, Nebojša umire u zatvoru. A da si imao priliku da mu kažeš nešto, bi mu rekao? Pitao bi ga što je to uradio. Ali on je čuo da će da umre, to nam rekla doktorka tu jedna iz Varvarina. On je čuo da će da umre za mesec dana, pošto je jetar mu otišla po brezi, sve zbog alkohola. I ja sve mislim da je on zbog toga, bilo mu žao da baba živi, a da umre. Tačan broj žena koje su ubili partneri nije poznat. Pa sećam se ispred stare kuće. Kad je tukao, majka nije imala, bila je sva plava, znači sva naduvena, pala u nesvest. Posle toga je uzeo da je tuče, da je osvestio. Prema nekim podacima, u poslednjih 6 godina ubijeno je 210 žena. Pakao je bio njeni život. Pakao. A znači, sama ta pakao trpela. I nađe da je za kolje. Eto tako. Pokojna Milica i Olivera pripremale su porodičnu slavu, Đurđic. Dolazi deda na vrata, nikad nije ušao na slavu. I tad je ušao, oči mu bile sve bele, ali nismo se nadali da će nešto da uradi. Vidimo ga kako vadi od pozadi žut nož. On je joj ovako, čudak se ovako prerezao. Sve arterije je prerezao. On je bio kasapin. On je znao kako to da radi. Država je promenila zakon. Može li zakon da promeni nasilnika? Odjednom on uzeo benzin, kanister, čega se ja sjećam. I odmah od glave mi počeo ovo.
Zbog opekotina koje su zahvatile 40% njenog tela u urgentnom centru provela je 5 meseci. Kako si mogao to da uradiš, moj? Za veliku Ivanču mnogi ni u Srbiji nikada nisu čuli, niti bi. Niti je što naglašavao, niti je što mogao, niti je on što rekao, niti je što god mogao se primijeti, ništa, apsolutno. Ljubiša ubija sina Branka i majku Dobrilu, a zatim još 11 komšija. Kada sam se iz sigurne kuće vratila njemu, ja sam razmišljala bit će bolje, međutim bilo je sve gore. Ako je neko spreman da svoju porođenu ženu, koja je pre 7 dana izašla iz porodilišta, udara pesnicama u glavu, da li je to potrebno, da li je potreban tu bilo kakav komentar? Pa eto, bilo je tu i ljubomore, oboje smo bili ljubomorni, volio je da popije. Je svašto onda, mislim, ono, bo... Trzavica sam od njega odlazila par puta i ovaj zadnji put, treći put, ajde, vratim se ja, eto. Ajde, ipak je tu postala i ljubav i ovo, ali ljubomora ta i tako. Kobnog, 18. januara 2015. Radiša je posumnjao da ga Svjetlana vara sa komšijom. I onda je nakon nekog vremena otišao, znači, do benzinske pumpe. Ja sam bila ono u stanu i on je zvonio na vrata i ja otvorim, ne znajući da će se to desiti. I to je bio moment. Moment. I ja sam se šokirala, uđem u dnevni boravak i to je odjednom on uzeo benzin, kanister, to je čega se ja sjećam. I odmah od glave mi počeo ovo. I ono, odjednom počela sam plamen ono, ja se šokirala. I ja ono počela da vrištim, ne znam šta se s njim dešava, da li on za mnom ide da me još pali. Ja gorim sa ovom plamenu, kao na filmu to je bilo. I sad znam, sjećam se kad sam otišla u kupatilo i uzela sam tuš i kao da se tuširam, ono, kao ono. I ja, taj strah, šok, mislim da on za mnom ide i to sve. I ja izlazim iz kupatila i u hodnik izlazim. Ne znam šta je s njim, ono. I ja izlazim iz ove upomoć, upomoć, ovo, ono. I sigurno su oni zvali hitnu pomoć, a to gas posle si ono došli. Požar u iznajmljenom stanu u Batajnici u kojem su živjeli njeni sinovi iz prvog braka gasilo je 11 vatrogasaca sa 3 vozila. Sve je izgorelo. Ne mogu da opišem to uzre. I kako je njima bilo. I oni su molili Boga da ostanem, a ja mola Boga da umrem, ali to mi je bio želja za životom zbog njega. Zbog opekotina koje su zahvatile 40% njenog tela u urgentnom centru provela je 5 meseci. Kožu joj je donirao brat. Do sada je imala nekoliko transplantacija. Pa jednom sam ga pitala pred sudnicom, kako si mogao to da uradiš? On samo čuti, gleda. Radiša je uhapšen u svom stanu nekoliko sati posle zločina. Kažu da je sedeo i pio rakiju. Za veliku Ivanču mnogi ni u Srbiji nikada nisu čuli, niti bi. Ali samo u jednom danu za mesto pored Mladenovca saznao je ceo svet. BBC, Al Jazeera, CNN iz sata u sat izveštavali su o stravičnom zločinu. Ja sam mislila da ne dolazi. Već sve znate šta da vam pričam. Desilo se.
desila se tragedija. Javorka je jedina preživela masakr. Tamo bio normalan, kao pitaju mene kad su došli tu policija, kako sam se spavala. Spavala kao svaki drugi dan, kao svaku drugu noć. Ništa, ni prijekladan dan, ništa, apsolutno. Sasvim normalno. Ništa, ništa, ništa. Niti što naglašavao, niti što mogao, niti on što rekao, niti što god mogao se primijetiti, ništa, apsolutno. Već je došao čovjek legol. Ljubiša Bogdanović rano je ustao. Uzeo je pištolj CZ-88. Javork je rekao, nama više nema života. I pucao joj u glavu. Kako nisam bila potpuno svjetska, nije ušao kod mene sobu. Niti to mene zabole, ali sam osjetila, sam recimo da se onako malo gubim, neka magla pred oči i ja sam mislila, ja znam da je on pucao u mene. To sam odlično svjesna, jer ako ja umirem. Međutim, đavo, nisam umrla, nego... Ljubiša nastavlja stravičan pohod. Ubija sina Branka i majku Dobrilu. Znajući da su vrata komšijskih kuća i noću otvorena, kreće u krvavi pir. Ljubiša u kući porodice Stekić ubija majku i ćerku Danicu i Draganu. U kući porodice Despotović Mikaela i Milenu, njihovog unuka Gorana, njegovu ženu Jovanu i njihovog dvogodišnjeg sina Davida. U kući porodice Mijailović ubija bračni par Velju i Olgu. U posljednjoj kući puca u majku i sina Ljubinu i Miloša Ješića. 13 žrtava Ljubiša ubija na spavanju metkom u čelo. Javorka je preživela iako je metak završio u vratu, ali Ljubiša se vraća kući po još municije. U iskazu policiji Javorka navodi da joj je rekao, još si živa. Da, pa video sam se, ne, on kad je ušao u kuću, on je vidio sam ja živa, ali posle pucao ponovno, jer posle me promašio. Ljubiša potom puca u sebe. Prema nezvaničnim podacima, to je učinio tek kada je video policiju. Proverama je utvrđeno da Ljubiša nije bio psihijatrijski bolesnik, niti je imao policijski dosije. Velika Ivanča, Srbija i svet zanemeli su pred slikom mirnog i dobroćudnog čoveka koji iznenada puca u ljude sa kojima se družio i kojima je pomagao u njivi bez ikakve nadoknade. Ubica je umro u bolnici. Javorka je preživela. Ma da vam kažem, živeli smo mi lepo i izuzev one mlade godine isprava kad je bilo. Inače, posle smo živeli skladno, lepo, slagali se. Sud je mogao da se ode, ne baš sud recimo, ali recimo ovdje ćemo da idemo, ovdje nećemo kad nas zovu. Mogao je svašta da se kupi, imalo je svega, ali šta da radiš? Bio je, što kaže, i pravi sin, i pravi otac, i pravi muž, i pravi deda, ali sve je to sad. Javorka demantuje pisanje pojedinih medija da ju je muž godinama maltretirao, čak tukao lancima i konopcima. Ona neprestano ponavlja da je on bio normalan muž i otac i da ne zna šta se s njim dogodilo tog dana. Da li je nekad neko od tih ljudi koji su izgubili nekog svog pričao sa vama? Da li ste nekad sa nekim? Jesmo, ali to neka ostane tajna. Jesmo. Do danas motiv ovog masovnog zločina nije otkriven. Sanjam tako puno puta Bana, sanjam zajedno Ljubišu i Bana, sanjam Ljubišu, sanjam Branka. Sanje san, a stvarnost je stvarnost. Tijena Vučetić, glumica, najvećim uspehom smatra ulogu Petrojke u seriji Selo Gorija baba sa Češlja. Najvećim porazom 10 dana u sigurnoj kući sa ćerkom Andreom. Obično se žene prevare
Mada ima i onih koji znaju i razmišljaju na onaj stari dobri način, bit će bolje. I ja sam razmišljala bit će bolje. Kada sam se iz sigurne kuće vratila njemu, ja sam razmišljala bit će bolje. Međutim, bilo je sve gore. Kada je prvi trenutak kada shvatate da postoji problem, kada vas je on prvi put udario? Već u trudnoći samoj. I onda više nisam imala kut. Trudnoća je u pitanju. Tada sam morala da balansiram. Morala sam da balansiram između njega i trudnoće i da plod bude zdrav, jer ja sam jako vodila računa o svemu, šta ću pojesti, šta ću popiti, da odem na sve kontrole, da sve bude u redu, hvala Bogu, i bilo je. Čak i usred svih tih stresova je bilo sve u redu. Glumica stavlja tačku na svoj brak posle 3 godine teškog života. Ako je neko spreman da svoju porođenu ženu, koja je pre 7 dana izašla iz porodilišta, udara pesnicama u glavu, da li je tu potrebno, da li je potreban tu bilo kakav komentar? Ako vidite grad u kome niko ili veoma mali broj jesu prijavljeni, znajte da tamo porodično nasilje cveta. Opet postavljam pitanje kako je moguće niko nije znao da čovek ima ne jedan nego više kalašnikova. Srbi baš nisu poznati po tome što su mnogo tajanstveni kad je oružje u pitanju. Policija sada može da zabrani nasilniku povratak u porodični dom na 48 sati. Svaka druga žena je izložena nekoj vrsti psihičkog nasilja, a svaka treća žena je izložena nekoj vrsti fizičkog. Srpsko zakonodavstvo pre usvajanja novog zakona nije poznavalo termin žrtva. Psihološko nasilje negdje ostavlja dublje, trajnije posledice i tu je negdje mnogo veća traumatizacija. Osjećam se nebezbedno, životno se osjećam isto takođe ugroženom.